Dobar dan vam želim. Evo, nalazimo se u šumi. Sa detektorom malo ću preći po tim stazama pa da vidim što ću naći. Kišica pomalo pada, a ja nemam mira ostati doma. Evo, tu je prvi nekakav signal. Evo i lova. Prva lova. I to novi moderni novčić Hrvatske. 5 lipa. Evo sreća. Evo gle. Metak mali. Ne znam od čega je to. Mali metak. Da li je to od zračne puške ili od čega, ne znam. Ili nešto drugo. Evo, to je nešto. Ne znam što bi to bilo. Ili od sata za navijanje. Ne znam. Doći. Evo jedne čahure. Ne vidi se ništa. Evo jednog olovnog metka. Od čega je to? Kakva je to puška bila? Ne znam. Evo jedna olovna kugla. Da je nešto pogodila. Evo. Tu je jedan dobar signal. Da vidim šta će tu biti. Korijenje. Teško. Teško ide. Evo, dragi moji, vidite koji dobar signal, a gle, šta je to?